Dobar dan, gledate DMC Vesti. Dinamično, direktno, dosetljivo. Moderno, maštovito, multimedijalno. Carski, CMS, pravo u centar. DMC program bio je jedna avantura i sjajno iskustvo za nas. Ono što mi se najviše dopalo na ovom programu jeste pripremljenost svih predavača. Pored toga što smo upoznali neke sjajne ljude, naučili smo i da idemo u korak sa vremenom u online. Iz tog razloga je važno da budemo brzi i da izaberemo one informacije koje su najvažnije. Od Olje Bećković sam naučio da postavljam jasna i koncizna pitanja, poput ovog: Majo, šta si ti naučila na DMC-u? Od Miše Stojiljkovića sam naučila da se ovako okreće kamera kada snimamo mobilnim telefonom. Na Filološkom fakultetu smo naučile kako da budemo profesorke. A na DMC-u kako da budemo novinarke. Na početku smo bili đaci. A onda smo na DMC-u naučili kako da nasmijani ustanemo rano ujutru. Da budemo dobri novinari. I kako da se dobro zabavimo i družimo. E pa, dragi naši, ovo jeste kraj. Ali, samo za ovu godinu. Srećni vam praznici!